dobijate čak 10% popusta da proslavite rođendan. 3, 2, 1, krenu! Srećan, srećan rođendan, još dugo da slaviš. Veliki pozdrav iz vele Bugari. I ljudi, ja sam danas presrećna zato što je danas divan dan, jer je mojoj Valentini rođendan. Ja sam tek sad ustala, a Valentina se sprema i sad ćemo da joj čestitamo. Valentina, srećan ti 10. rođendan, ovo je za tebe. Pa Valentina, uzmi poklon, prestani da igraš te igrice. Stani ovde. Izvali tvoj rođendanski poklon. Jao, kako je lepo cveće. A haljina sportska, omega, imam ideju, hajde da je obučem na moj rođendan. Zato sam ti je i kupila. Jao, Patina, pa ti moraš da znaš da ja imam 10 godina, naravno meni se sve ovo sviđa, ali ja sam još uvek mala, meni treba neka igračka. Igračka? Pa ja sam mislila gotovo, imaš 10 godina. Pa, hajde da te vodim kod Kineza. Jao, ma kakvi pričani Kinezi, vodi me u najbolju kuću igračka, Pertini. Pertini? Da, da, Pertini. Idemo. Idemo sad u Pertini Toys, a ja sam inače kupila Valentini neku igračkicu, tako da snimit ću je posle ovog videa, poseban video kako otvaramo poklone, pa ćemo otvoriti i taj moj poklon. A sad idemo u Pertini da vidimo šta će Valentina sama sebi da izabere. Valentina, mogu ovaj košulje da idem u Pertini? Jao Bože, pa ta boja me podsjeća na smeće. Srećan ti rođendan. I evo ljudi, stigla sam u Pertini Toys, a sada ćemo da vidimo šta ću detaljno da izaberem za moj rođendan. Ja vidi ovu peretonicu, a vidi ovu palandicu kao torbica. Ja bože, pa ja bi cijelu ovu palicu htjela. Ja, kakav sladak tempinić, joj. Moje, koja je ova životinja? Nosorog. Morski nosorog. Jao, vidi ovu lanicu. Šta ova radi? Hoćeš da mi pojedeš još i prst? Još se smeje. Ajde sad mi pojedi malo i nosić. Ova lanica je stvarno. Lolutkica sa pravom kosom, od uvek sam htjela da je imam. Wow, koliko šminkica. Ja, ovo me nešto primamilo, sad ću da otvorim. Oh my god, kako lepe palete. Moja omiljena boja, zelena svjetla i šljokica ste. Ja da se pitam, a pošto se ništa ne pitam, ali ima veze, ja bi za Valentinu ovako uzela, na primjer, neke lakiće za nokte, jedan sjaj za usne. Evo, na primjer, i ovaj set ovako s ovim šljokastim lakovima. Ja uzela bi joj ovako i ove čupave šminkice, pogledajte kako su slatki. A naravno, ovo bi uzela sebi, jedan sjaj u obliku sladoleda. Pogledajte vi ovo kako je to lepo upakovano. Pufnasti privezak sa dva laka. Ljudi, kad idete na rođendan, samo u Pertini Toys i ne razmišljajte. Valentina, kako je ova igračka zanimljiva. Pogledaj, vidi repić iz ove kutije. Kako je slatko. Još i miriši. Da, evo ga onaj svemirač što mene napao u onom selu. E, Tino, pogledaj koliko će mu sada biti oko. Ligavac, ja sam mali ligavac. Valentina, kaži mi šta si odlučila, šta ćeš da uzmeš zato što moramo da idemo u igronicu, čekaju te tvoji drugari da proslavite rođendan. A jao, moram da požurim, još uvijek nisam ništa odlučila. Evo, uzet ću ovaj jedan Pertini repić. I uzet ću jednu šimer kupnicu. Pa ajde da probamo Pertini parfem. Miriše dobro. Previše sam prsnula. Znaš kako je lep. Valentina, znaš šta ti ja predlažem iz ove kolekcije? Uzmeš ovog čupavca, vidi ga, ili ovog jednoroga, kako hoćeš. Jednoroga ću. Jao ljudi, pogledajte kako su mi lepo upakovali. A sada idem da vidim da li mi je stigla moja Hagi Bagi torta.
Stigle smo kući, a umeđu vremenu ja sam malo i odspavala da bi imala snage za žurku. Pertini poklon ćemo isto da sačuvamo sa drugim poklonima i otvarat ćemo ga u sljedećem videu. A sad idemo da vidimo kakva je Valentinina torta. 3, 2, 1, ta-na-na-na! Hagi-vagi torta, ljudi! Inače, Hagi-Vagi je sad popularan i Valentina je htjela samo Hagi-Vagi tortu. Valentina, ti se sviđa? Da! Pa ja sam kupila sebi kosu, hoću da budem lijepa na Valentininom rođendanu, tako da pokušat ću da je stavim pa da vidimo kako izgledam sa dužom kosom. Dugačka je, ali je skroz drugačija boja, tako da ipak ću ja ovo da skinem. I ljudi, dobrodošli u najlepšu i najbolju rođendonicu u Novom Sadu, Nexus Play rođendonicu! Ajde Valentina, ajde i vi ljudi sa nama da vidite šta vam nudimo! Wow, piši srećan rođendan Valentina! Hvala ti Nexus Play! Pa, dragi moji roditelji, Nexus Play rođendonica vam nudi posebno mesto za uživanje u skapu i posluženje dok se vaša deca gore igraju. A imamo i prelepo mesto na polju. A sada se penjemo stepenicama. Idemo gdje je najbolja atmosfera. Idemo na žurku. Ovo je prostor za malo stariju decu. U ovoj prostoriji nećete verovati šta se nalazi. Laser master za naše mališane. Evo naša draga animatorka nam je upalila naš laser master, je tako? I mogu ja ovdje prva da prijem, malo da se igram. Može. Sad ja trebam da ovo preskočim. Ne sam da pipnem. A, pipnula sam. Gotovo. Ispala sam iz igre. A pored laser mazera se nalazi PlayStation četvorkica. Ja verujem da je Valentina iznajmila ovu igronicu samo zbog Sonija. Pa dragi ljudi, Nexus Play rođendonica je obezbedila poseban prostor za mališane od 2-3 godine. Verujem da svi imate i mlađu i stariju decu, tako da Nexus Play rođendonica je pravi izbor za vas. A ovo je posebna stolica za našu slavljenicu ili našeg slavljenika. Kao i za sve njihove drugare. Tina, kako si se lijepo obukla? Kako ti je na rođendanu? Zvala si ceo razred i još neke svoje drugare, jel' tako? Da. Kako se provodiš u Nexus Play? Jel' najbolja rođendonica? Da. A šta je sad na redu, torta? Torta! Tri za Srbiju! Tri za Srbiju! Može! Tri za Srbiju! Tri za Valentina je preuzbuđena. Odlazimo kući sa puno poklona. U sljedećem videu ćemo ih otvarati pa ćete gledati šta je sve Valentina dobila. Ali ovo nije sve. Ukoliko dođete u Nexus Play igraonicu i odazovete se na Tinu i Valentinu, dobijate čak 10% popusta da proslavite rođendan. Hvala vam što ste gledali ovaj video i vidimo se. Ćao! Ja sam Hagi-Vagi i idem kod Valentine na rođendan. Valentina, otvori. Malo sam zakasnio na Valentinin rođendan. Omega, jesi ti Hagi-Vagi? Wow, Hagi-Vagi mi stigao na rođendan. Ćao! Da, ja sam Hagi-Vagi, malo sam zakasnio, izvoli svoj poklon za rođendan. Hvala ti, Hagi-Vagi, na poklonu.
Jau, wow, Hagi Vagi mi je doneo Hagi Vagija za poklon. Je to moguće? On čak ima i svoju žvaku.